Ja ne volim da kuvam, kao što znate, mogu da sređam, mogu da perem, mogu, znači šta god, samo da ne kuvam. Ti mam voliš? Volju. Kupujemo hranu. Toliko sreće imamo da ne radi. Šta je ovo? Kaži ćao, kaži ćao. I da me vidite dok sam bez maske, zato što ću sada da je stavim da bih izašla napolje. Divno. Ovdje se idemo, biramo restorane gdje ima najmanji ljudi. Ja se nadam da ovdje nema nikoga gdje mi idemo. I bukvalno će vlog ceo biti sa restorani gdje nema nikoga. Sada idemo na Plavo brdo, tako se zove, Plavo planina, YouTube. To je ovdje... Da, da, soki. To je ovdje mjesto gdje ima kakav visoka zrinja, to je ne znam, to je bukvalno veliki točak iz koga gledate grad. Postoji ovdje i kod megacentra. Sada ću vam pokažem okolino ko budemo šetali. Kažem, jedino gdje izlazimo sada i su mjesta gdje ima malo ljudi, nosimo maske i ono, samo kad jedemo moramo da iskinemo toga. By the way, ja sada sedim pozadnji, djeci su mi napred dvojica, ja sam sa Lavom i Sofijom pozadnji, tako tako nam je raspored sedmi u poslednje vreme. Ja sam mladim, čujete, Sofija mi se probudila, htjela da spava, zaspava na 50 minuta i onda opet ne spava, tako da možda će da bi... Plače malo, ne znam, sve što kažem. Evo ga, grad koji je u smogu, ne vidite ga nam grad, zato što imamo toliko automobila koji zagađuje, zato ga divno. Kako nas je u smogu? Ja da ovdje vidimo, vi ne vidite to. Idemo u zološki vrt, ali domaći. Tako da, ovo je bukvalno, evo imamo ljude koji su sportskog. Dalaj! Ako se penjamo do restorana ovaj put, molim za oskar. Viže vlog djela. Za Bill, što je vloger, u tim je vloger. Pitaj mu šta radiš. Ja kažem snimam vlog, zaboravim se da sam ja vloger. Idemo ovdje. Vidite ono kao ne dođe džubre i onda stižete na ovakve mjesta. Možda ti se čas pokušaš, kada ja budu smanjiti, jer to pa nije. Ovo su u stvari tri restorana, na treći sprati kazahstanski, to je kazahski, jabaj, i žuje dole. To je ovaj tim kuhinja. Moću kasnije da objasnim. To je tipa italijanska kuhinja, mada možete da zakažete i od osko. A kakva je, ni italijanska? Francuska? Francuska, dobro, francuska. Francuska i dole imaju neki karaoke. Znači, toliko sreće imamo da ne radi donji restoran, tako da idemo u gornji, tako da idemo. Ljubio tebe. Kaži čao svima. Kaži čao. I situacija je dakle da se sada nalazimo u običnom kafiću na ovoj planini još uvek, zato što je vrhnji restoran koji sam vam pokazala, onaj kazahstanski ili kazahski i ovaj drugi gdje sam ja slavila rođendan, zatvoreni su zato što ih renoviraju, ja ne znam zašto ih renoviraju, zato što su oni bili ono kao otvoreni pre 2-3 godine, tako da meni ništa nije jasno, tako da moguće da se, ne znam što će raditi sa njima, ali ta situacija je trenutna, tako da se nalazimo u tipa, ne znam, tu gdje prave pizzu, burgere i takve stvari, a kuhinja iz trećeg restorana dok ga renoviraju jer još uvek radi, tako da smo dakle uspjeli da zakažemo, tako da je bar to. I kao što sam rekla, nema nikde nekog kao za ovdje vidite. I sad dok pregledavam video vidim da se vidi da drbamo ruku i onda razmišljate šta radimo. Evo da se uspavljujem, ali se ovdje igra sa šećerom. Divnoć. Ja sam danas rješila da, ne znam, da krenem da kuvam onako punom parom, zato što ili to zovem mamu. Mislim da je bolje pametnije da zovem mamu. Mama, ako gledaš ovaj vlog, brže dolazite.
zato što ću morati da kuvam, kažem, više, ja ne volim da kuvam, kao što znate, mogu da sređam, mogu da perem, mogu, znači šta god, samo da ne kuvam, zato što me mrzi posle, jer prvo treba da izvadim sve proizvode, pa sve to da spremim, pa onda sve to da operem, pa onda da nakratim sve ljude, pa onda opet da perem to. I zato to mrzim ovako, znači sređivanje i kupatilo i sve živo ja mogu, ali da kuvam ne, tako da mama dolazi. Čekam mamu zašto treba uzme neki papir i još uvijek nije uzela danas, već je danas. Trebalo bi ako danas uzme, onda danas ili sutra kupujem karte i onda ona i Marija dolaze. I kao što sam rekla, ono kao dezinfekcija ruku, maske, menjanje maske na 2 sata, međutim ako su u avionu sa nekim, ono... Ne znam da su to nešto da znaš. Devojke, sad čitam komentare da ne možete da nađete kalcijum hlorid. Ovde u Rusiji i u Kazahstanu se to prodaje u apoteci, bukvalno košta, kažem, 100 dinara i ne razumem zašto to ne prodaju kod nas. I vi se čutite kako meni muž daje injekcije, to je, ne znam, nekako ovde normalno, tako da, ono, zbog toga verovatno i možemo da kupujemo ovaj rastvor. Soška, a gdje si gde bilo možda kupiti kalcijum hlorid? Čuo? No, katore razbavljajci u poslu. Da? Miže u koži bez perspika. A, miže s recetom? Naprimjer, injekcije koje smo kupili, ovi antibiotici, njih smo kupili zbog recepta, zato sam imala recept da moram da primam. A ovaj kalcijum hlorid bukvalno kupim u bilo kojoj apoteci. Kad budem, ono kao doza, zadat ću vam kofer. Ali vrlo neće vam pustiti zato što mora sa receptom. I ovdje smo, kažem, sa svom decom, sa Filipom sam htjela nešto da snimam, ali on se pokazuje da previše, tako ću morati da ga krim, ne mogu stalno izviri od negde. Bravo, bravo. Da, spavljaš sofer, bravo. Ovdje se i deljaki, ko će molite muzika. Ti mam voliš? Volju. Jako voliš? Jako volju. Mnogo voliš? Mnogo volju. Koga? Koga. Ne kaži koga voliš? Koga voliš? No koga Goša voli? Mamu. Mamu Goša, bebe. Ja, šta smo rešili sada? Da radimo. Šta će moji dečaci? Da. Daj mi! Ну давай. Ты садишься, Сан, можешь как с тобой очередь садишься? Блин, нормально, давай. Я не могу, что ли? Я три. Сейчас, Гошенька, дай папа стрельнет, потом везу будет лезть. Люди! У меня не они! Они уже потеряли! Ну папа, они потеряли! Папа, они уже потеряли! Что? Sad ćete da kažete Milica, gleda sa punta. Gledajte sad ovo, očekivanje i realnost. Ovako treba da izgleda ptica. Pa ne izgleda. Ovako. Snimaš mi izmrza. Debele. Da ne znam, mislim se ne održa se smrzava jedna. Ovdje 0 stepeni. Bućika, bućika. Da, dođi. Ovo je. Šta je ovo? Australski Strauss. Štraus. Aha, Strauss. Jaj, znači ogroman je. I idemo da kupimo za hranu za životinjice. Kupujemo hranu. I idemo da hranimo životinje. Da? Vidje, vodite nas, Oluška. Naletajte! Akuratno. Polako, Goša, otpusti. Bravo! Ti je akuratno. Ima zup, nijetu. Jest. Nijetu. Bravo! Daj je, išao. Bravo, ljubav. Bravo. Pide, daj mu normalno, vidiš koliko u tebi, daj. Bać šuju. Daj Goši, Ljovi, daj. Daj jednu Ljovi. Sad ćemo i Lave tu. Ajde, Lave. Daj. Bravo. Ljudi,
poludiću, zato što danas saznam da neki papir ne mogu ženama da mi izvadi, nego moram ili ja ili da šaljem neko ovlašćenje koje moram da overim u srpskoj ambasadi, koju nemamo u Almatiju, nego samo u Astani, a ja što sad mogu trenutno da putujem ono kao divno, ne mogu. Tako da ne znam šta će sada se dešava, mama i Marija izgleda da neće sad da me stižu, nažalost, zbog svega toga, tako da... Oh, divno. Što će da se dešava, ne znam što ovim virusom debilnim, još to, ja ne znam da li je sve ovo bezbedno, da kao... I svega ovoga koju pouku sam ja izvukla, da ću morati da počnem da kuvam mnogo ove nedelje. Zašto? Znači, stvarno ne volim da kuvam. Zašto ne volim da kuvam? Ja ne znam. Mislim, dobro, deci sve to spremam, ali moram da spremam odraslu hranu tipa sarme, kupus, pasulj. Dragi moji, ja sam čula da ne možete da nađete u slobodnoj prodaji onaj kalcijum hlorid koji se koristi u mom peelingu koji sam vam pokazala, tako da žao mi je. Ko može da ga nađe i ko, na primjer, ne znam, ima neku medicinsku sestru ili doktorku ili doktora, ne znam, poznanika, poznanicu, drugaricu, nebitno, i ako to može da se uzme nekako iz bolnice, ono kao navijem za vas i kažem 10%, 10%, neka pisa da ima, da li da imaju i sa 20 i 30%, verovatno ima, znači ja sam koristila sa 10%, I neko mi je rekao da treba da se ogradim kada snimam takve vrste videa. Ja nisam dermatolog, nisam specijalista, nisam doktorka, nisam kozmetolog, tako da to je jednostavno moja preporuka i to je nešto što ja koristim. To je prva stvar. Druga stvar, setala sam se da sam kupila lanče neko i onda ću da skinem ovo moje ozbiljnije i stavit ću skoro obično. Isto sam ga platila, mislim, oko 500 dinara, tako da kupam ja jedini stvar u badovi. Ja mislim da niko neće pogoditi što ja radim sada. Znači imamo energy i imamo trening. Trening se sastoji iz ovoga što sam kupila jer ne mogu sada uopšte da treniram u teretani. U pravoj teretani, ja ću trenirati u kući. Još uvijek nismo kupili drugu opremu. Ovdje nam bukvalno ide boks i deca se igraju, vidite, u uglu igračke. Tako da... A ovo ovde jeste voda koju sam ja donala Lavu, Grisini i njegova kaša, zato što sam ovde sa Lavom, Sofija mi sada spava, ja griskam čokoladicu i krećemo da treniram. I evo kako ulazimo bilo gde, ne znam da vidite, normalno pošli. Idemo sa Lavom da kupimo lekove. Zdravstvo. A možete, pažalost, da protrati? I odlazimo sa mesta postupljenja, sa mesta zločina odlazimo. Evo ga smo. Živat kraće. I evo, ostavili dvoje dečice. I ja sam morala ovde sada da prekinem zvuk, zato što je muž uključio muziku i onda ja ovdje pričam da je uključio muziku i sad ne mogu ništa da radim i onda mi ne odgovaram, ovo sam za tebe pustio. Da, ja naravno ne bih bila ja ako prvi Mad Bangom ne bih pojela jedan cheeseburger noću. Mad Bang sam snimala ujutru. Ovaj vlog je skroz umešan, ja ne znam šta. Krećemo, ne znam ja, idemo do grada, idemo za... Da kupimo namirnice, pisali ste, mnogo pitanje bilo u McBangu, snimala sam McBang malo pre, tako da bit će taj video u utorak, verovatno. Ovo što sam htjela da kažem, idemo sada da kupimo neke namirnice, jer tamo ste mi postavili pitanje kako se kreću cene ovde, pokazat ću vam šta mi kupujemo, koje su cene, ako budem uspala, pošto ću ići sa Lavom, možete se Sofijom sedeti u autu, zato što je počela da kija i kašljuca, znači ja sam poludela, stavljam joj svećice u guzu i kapi za nos i mažem grlo i to je to, pošto ne želim neke lekove da je dajem. Tako da imunitet je oslabljen, neću baš nigde da je izvodim, bukvalno u auto i bit ćemo napolje, idemo u šetnju. Tako da je bilo to. Ja ću vam snimati, nastaviti da vam snimam nedelju, tako da će sljedeće subote, ja mislim, izaći ovaj vlog. Tako da mislim da ću sve vlogove izbacivati subotom, a nedeljom i utorkom po neki tematski video. Znači sigurno subota, utorak i nedelja. Tako da, to bi bilo to.
Ništa, krećemo i nadam se da vam se dopao. Da će vam se dopasti ovaj video o koronavirusu, ja ne znam, sad sam ga izbacila bukvalno pre 15 minuta. Tako da, ne znam, pišite komentare i recite ako ne želite da idem u tom smeru, a želite da nastavim sa svojim zabavno humorističkim programom. Ljubim vas puno, idemo s poslom. Danas sam u Berška, ja mislim da neću da imam bluzici, imam neke saksa, helanke, farbarica, ne znam šta je ovo, čudni materijal. Tako da nosim to, imam papuče koje su iz niske kože. Fake kože, pa ne. Rastrgnuti me što ubijem se. Tako da to je to, ništa kreće, nešto da obujem dole, vjerojatno ću rano zato što idem u šetnju i to je to. Crne obične čizmice ravne i tu je living building. Ja i moja princesa smo gotove. Da, ko je gotov? Ne da mi da snimam zato što je nervozna. Tako da krećem. I čiji je lepši? Kome se koji više sviđa? Vidite da je moj, koliko je moj duži i širi, naravno da je teže da se upravlja. Katastrofa. Zaboravila sam telefon, pentrala sam se 500 spratova i... Znači, najbolje se živi u stanu. Zapamtite, ne kuća, nego stan. I dok se ja obuvam i zatvaram vrate, skupljam šta je sve razbacano, a muž je na polju i oblači moju omiljenu bundicu. Gledamo se, zaboravila sam da stavim Karmin, ali dobro, nema veze. Uzimamo Sofijanu torbicu i krećemo. Krenuli. Buš čeka na polje. I idemo konačno posle 5 dana. Uzimamo na polje. Evo nas u jednom od omiljenih kafića u Almatiju. Kafica je stigla. Onda smo odručali i sedeli smo napolje zato što je stvarno pretoplo. Ovo je bilo pre 2 ili 3 dana, sada je baš toplo. Soficu nisam morala da presločim. I onda kada je ustala, onda je krenulo uspavljivanje. Kao što možete da vidite, tako da sam je rešila da vam snimim cijel naš proces uspavljivanja. Ovo ćebe crveno nije naše, nego sam uzela da je prekrijem plus, da se ne bi smrzla lepotica mamina. I tako mi se ljuljamo. I u ovom trenutku ona će zaspati. Koliko se osjeća moje dimilice, neka zaspi. Da, evo, zaspala je. I onda ja to ovako prekrijem da ne bi udisala hladan vazduh. To je jako bitno, zato što kažem, bile smo bolesne. Ovako je prekrila, ostavila. Levi deo onako malo otvoreniji, ovdje vidim da vidimo šta radi, da li spavka, a onda još malo ovako ljuljkamo kolica, kolica je svoj kolica, ja su kolica se zove, kaljaska na ruskom, znači dok se ja setim, i stavljamo je ovdje i nastavljamo da ručamo.